Crncu cirkular odsekao srednji prst na ruci i on ode kod hirurga da mu zašiju novi. Kaže hirurg, imamo samo jedan beli ako ti ne smeta. Crnac je na to, pa neka je i beli, samo neka je prst, treba mi. Operacija je uspjela, prst je zarastao, beli se na ruci. Nakon nekoliko dana vozi se taj crnac tramvajem. Stoji i drži se za šipku, a prst, naravno, blješti od beline. Ulazi Bosanac, po struci odžačar, u tramvaj, pijan kao zemlja. Klati se i gleda crnca, on u njegovu ruku i beli prst. Pa kaže, o, kolega, malo su močilo, a? Vozi Bosanac kamion i zaustavi se u Minhenu. U kafanu naruči pljeskavicu, pivo i baklavu, taman kad je počeo da jede, upadaju 3 bajkera. Istetovirani, od glave do pete, u kožnim odelima. Prilaze Bosancu, jedan mu pljunu u pivo, drugi mu otme pljeskavicu iz ruku, zagrize i baci, a treći je razmaže onu baklavu po stolu. Bosanac, ništa. Iskulira ih, plati i izađe napolje. Gledaju se ona trojica bajkera, pa kažu konobaru. Vidi ga ovaj, kakav je mlak konja. Šta smo mu sve uradili, a on ništa, pobeže. A konobar će, jeste, a i nije ni neki vozač, eno ga pregaze i 3 motora. Došao Bosanac na odmor u Egipat. Pliva on Nilom, kad odjednom pred njega skoči krokodil. Kaže Bosanac, nemoj lakosta majke ti. Kaže Englez, moja žena je u krevetu prava lavica. Kaže Francuz, moja je žena prava tigrica u krevetu. A Bosanac će na to, ni moja ne liči na čoveka. Kaže majka svojoj ćerci, kćeri, ovaj tvoj muž, a moj zet, sve mi se čini da se baš i ne raduje kada ja dođem u goste. Ma ne, mama, on je Bosanac i to je samo zato što sporo misli. On će se radovati tek kad ti odeš. Ako su vam se svidjeli naši vicevi, lajkujte ovaj video i zapratite kanal za još viceva.